Dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli u biblioteku Milutin Bojić. Ovo veče smo spremali godinu dana. Tačnije, prošle godine, negde u julu mesecu, Mileta, naš zajednički prijatelj, je Draganu uputio na moju adresu i ja sam tako saznao za stihove i stavove, za priče, pesme, crteži, nakit koje je Nataša Mitrović radila i osvajala srca svih onih ljudi koji su pratili to što ona radi. A to je radila još od malih nogu. I sad, kad su mi objasnili sve, onda imate jednu veliku odgovornost, nije baš to tako lako prići svemu tome, sve to ima težinu. I onda je to krenulo prošle godine, a ove godine je to dobilo zamajac u vidu dopunjenog izdanja knjige Stihovi i stavovi, dopunjenog izdanja u kontekstu ovog. I pošto smo sve to uradili, bio je dogovor da se promocija održi 2. juna, a 19. juna da se na rođendan Natašin održi izložba, kao što će se održati. I svemu tome, ja sam od Dragane, koja mi je apsolutno, i sad ja moram da Dragana to zna, Kevu zovem Keva, saznao sam sve, sve. I onda smo razmišljali juče dok smo sedeli, dao sam jedan predlog, pošto znam koliko je i Damjanu, i Jakovu, i Milici, i svima vama stalo do toga, jer promocija knjige i izložba ima svoj rok trajanja. Ali ova ideja koju sam dao nema svoj rok trajanja. Ona je besmrtna, ona je večna. A ideja je da nakon ove promocije, nakon izložbe, koja će biti 19. juna, porodica, prijatelji, poznanici, svi oni koji su voljeli i poštovali Natašu, osnovno udruženje građana koje će se zvati Nataša Mitrović, a to udruženje građana će pokrenuti književnu nagradu za mlade od 19 godina koje će se zvati Nataša Mitrović. Svi mladi ljudi koji pišu, a nemaju tu šansu da niko čuje za njih, jer obično su anonimni, oni će imati priliku da dobiju svoju prvu nagradu, svoju veteru jedra, tako što će dobiti nagradu Nataša Mitrović. Eto, to je jedna ideja koja u stvari ovu stvar čini večno. Ali negde, pre nego što krenemo da pričam, evo sad dobijam poruku i od novinara nekih koji kasne kao po, koji treba da dođu, ali moram da vas poznam, naravno vi svi znate bolje od mene, ali ja zbog formalnosti moram da kažem ko će večeras pričati, ne samo o knjizi, nego i svemu onome što se ticalo Nataše, njenog rada i nje kao osobe. Krajnje desno, odnosno vama levo, kuma Draganu Skoković-Božović. Pa, jedan aplauz. Neko ko se potrudio da ne postoje gramatičke pojedine, ali da to izgleda jako lepo i pismeno i s ponosom da se uzme u ruke, gospođa Slobodanka Peković. Ja bih sad zamolio, mislim da je apsolutno i prirodno i normalno, da ovo veče, ovaj trenutak i formalno otvori majka, tako što će se obratiti sa par prigodnih reči, ili da prepustimo to Dragani. Draganiću. Znači, Dragana, ti preuzimaš ulogu... Majka. Nije teško to, Nataša je neko ko to zaslužuje i zaista na ovo smo radili čitavih godinu dana. Majka Lola je pripremila ceo materijal, Mica je kucala, Damjan je to junački odradio, spakovao, odnosno Jakov, a Damjan je posle dostavio, ne,
Damjan, Damjan je odradio, sad u rukopisu. Majka Slobodanka je to izlektorisala, dostavljeno. Dostavljeno Damjanu i na kraju meni krajnje da nađem izdavača i da taj deo s ponosom završimo kako je to Nataša i zaslužila. Tako da je to odrađeno. Ja mislim da, da je ona u ovom momentu ponosna na, na sve nas što je ovo ovako odrađeno. A vama svima hvala što ste došli u ime porodice Mitrović, mene kao kume, porodice Peković i svih prijatelja i poštovalaca Natašinog lika i dela i Nataše kao zaista jedne časne i poštene osobe. Znate, uloga lektora je jako nezgodna. Jer obično svi se obraćaju izdavaču da kaže, a ko vam je lektor? Niste napisali valjda. Koliko sam ima grešenja još. Dobro. Nismo ih vidjeli. Ja jesam. Sad, nismo ih. Niste ni vi. Dobro, nisam. Kako, koliko je bila kompleksna priča, lektori se ti na pravi način? Nije bilo veliko. Pa što Nataša je pismena devojka, mislim, zna da piše, zna da stavi tačku i zapetu, zna veliko slovo, zna reči, ima dušu, dosta. Volim lepo. Da. A, Nataša je sve to pisala, odnosno nagrade dobijala sve do svoje 18. 19. Yes. godine. I sve to, da kažem, uspela da napiše do svoje 19. godine. U današnje vreme, ako gledamo kako pojedini novinari tretiraju osobe tog intelektualnog kapaciteta, onda možemo slobodno reći da je ne samo talentovan, nego je imala tu jednu snažnu crtu genijalnosti koja je u ravnoj mladosti ispunjena. Da li još neku porodici je imao taj talent? Ima Ujak. Znači, imao je Ujak. Da. Samo što nije pisao pesmu. Nego? Da. Pa je to bio kritičar, istoričar. I celo život. Da, celo život. Znači, ipak postoji... A sastave ne spominjete. Šta to je? Je li ima, Dragana, neka pesma u ovoj knjizi koja je tebi baš prirosla srcu? Ja znam da su ti sve dragi. Ali da baš tako. Ima ih par koje ću ja večeras... Ti nije problem. Pa nije, okrenut ćemo od naše rodne Prištine. Valjda to zaslužuje da otvori ovo veče. U ovom gradu rođena sam ja. U gradu u kome večito sunce slobode sja. Priština je grad radosti i sreće, gde svako dete u boj ljubavi kreće. Priština je kao majska ruža, koja s mirisom svoje ruke slobode svima pruža. Priština je grad slobode i mira, gde svako dete uživa. Priština je pesma devojčica i miris ljubičica. Grad, mili, u srcu te nosim, s tobom živim, s tobom se ponosim. Kako izgledalo odrastanje, druženje, pa je fakultet otprilike u isto vreme? Pa, nas dve smo se na fakultetu i upoznale. I to je prosto osoba koja vas na prvu očara. Jednostavno i to druženje je krenulo malo po malo, malo po malo, tako da maltene smo postale kao sestre. Čak su nas i profesori tako doživljavali, imamo jednu anegdotu sa jednim profesorom, a to je mama doživela, sećaš li se, koji je mislio da gospođa ima dve ćerke, a ne jednu. A tako smo bile mirne da nas je opisao kao dve i zadnje klupe koje non stop pričaju. I ubeđivao je ženu da ima dve ćerke, a ne jednu. Znamo dobro njene ćerke. Sva sreća pa nije. Sva sreća. Sva sreća, završili smo i taj fakultet i... Bavili smo se time što smo završile. Nismo baš bile one što samo pričaju. Da, niste bile štreberke? Nismo.
Tamo posla se kafi. Imali smo mi crkvu gde odemo prvo na kafu da popijemo, pa onda na predavanje. Pa logično, mora bar da se komentarišu pojedine situacije. Tačno, naravno. A, dobro, ovaj, što si sad pripremila, koju pesmu? Aha. Skita. Slušam. Skitam i lutam, provodim dane u samoći. Hoćeš li se vratiti? Hoćeš li mi pomoći? Na današnji dan oprašta se sve. Ljud se razljučuje, mir se miruje, vole se i ljube gospodari i sluge. Opraštam i ja tebi, neveru, neslanu večeru. Opraštam ti suze i boli, tugu i samoću. Opraštam ti što badnjak nisi uneo, vatru zapalio, česnicu prelomio. Ne volim te više, ani manje. Moja ljubav, to mi je imanje. Sav kapital moj bio je poljubac tvoj. Moje nekretnine, tvoje su vrline. Ovo je zaista neverovatna težina. A ima, svaka ima svoju težinu i prosto... I poruku. Da. To koliko je ona pisala i stvarala, govore njene nagrade. Ima ih zaista dosta. Neke od njih su diplome koje dodeljuje književni časopis Zmaj. Dobila je u 7. razredu jednu od tih nagrada, u 8. razredu nagradu književne omladine Srbije i književne omladine Svrdiga na 5. Gordaninom proleću. Bila je među 10 prvih. Zatim, na Kekicovom takmičenju dobila je zahvalnicu 88. godine. O njenim nagradama je pisala i novinska kuća iz Prištine Jedinstvo i objavljeni su mnogi njeni radovi u Jedinstvu. Potom je na 12. konkursu Udruženja Ujedinjenih nacija Srbije povodom Dana Ujedinjenih nacija 24.10.88. i 40. godišnjice donošenja opšte deklaracije o pravima čoveka u kategoriji srednjeg škola dobila 3. nagradu za rad Imamo li pravo na budućnost. Tako da, eto, od bukvalno malih nogu taj talenat se kod Nataše prepoznao. Ono što je fascinantno je to da se ona nije hvalila time. Nekako je, prosto to nije isticala, nije bio deo nje. To je kao usputno, stvaram... Prirodno stanje. Upravo tako. Tako da... jedna od Zmajevih nagrada je bila za pesmu Oči moje majke. Pa eto, tako kuma će dozvoliti da ja to prenesem, da i ostali čuju. Pogledaj. Nekada plave oči, u kojima se rađali snovi, oči koje su krile šapat, trešnje cvetne, oči koje su pričale najlepše bajke, oči moje majke. Oči koje su duboko krile mećave života, oluje sudbine, oči koje su krile jesenje suze. Probijale smetove i dizale magle sreće. Pogledaj, iz njih su se rađali dani, nedelje, meseci, godine. Uz njih sam rasla i ja. Za njih je grejalo sunce, i mesec skrivao tajne, bile su to oči sjajne, iz kojih je ljubav rasla, radost našla svoj dom, a sreća zaljubljeno zalutala. Kuma, hvala ti što postojiš i što za tebe postoji. Dobro, lektorka ima nešto od toga. Nemojte me plašiti sa tim lektorom. Ne, rekao si mi da vas... Zvaćemo je Ujna. Ujna. Hvala vam, to je mnogo lepše. Bolje nego lektorka. Da.
Ujna je s ponosom bila Ujna. Jeste. I sa velikom ljubavlju je Nataša izgovarala ime svoje Ujne. Jeste, Nataša je bilo omiljeno naše dete. Ajde da pređemo na knjigu. Može? Može. Malo mi je ovako tugaljivo posle pesama koje sam čula. Prepala sam se da ćete citirati neku koju ja hoću da citiram, ali niste, dobro je, što znači sad sam i preuzela, a posle vi vidite šta ćete. Svaka to. Eto tako. Kad govorimo o nekoj knjizi, o nekome tekstu, o bilo čemu, uvek može da se govori na različite načine, različitim metodama. Postoje mnogo brojni putevi da se dospe do neke knjige. E sad, mogla sam da čitam da je predstavim kao kritičar, mogla sam da je predstavim kao Ujna, jel? Mogla sam da je predstavim kao bilo ko ili bilo šta. Međutim, rešila sam se da napravim nešto drugo, da napravim mali eksperiment i da u ovom slučaju da se obratim ovome tekstu tako da iz njega izvučemo Natašu samu onoliko koliko je to moguće. I da pokušamo da iz te knjige iščitamo i pronađemo kakva su osjećanja i kakve su misli nagnale autorku, našu Natašu, da piše, da razmišlja o sebi, o ljudima i o svetu oko sebe. Ovo su naravno intimni zapisi, bez obzira o čemu su, bilo da se govori o političkim događajima, o ratovima, o prelasku iz jednog sredine u drugu, o ljubavima, svejedno su to zaista intimni zapisi, unutrašnji zapisi jedne krajnje introvertne ličnosti, introvertne utoliko što ćuti dok piše pesme, ne priča o njima, ne hvali se njima, većina ljudi ne zna da je ikad pisala pesme, koje traže svoje mesto u svetu, te pesme, i taj čovjek koji ih piše traži mesto u svetu i koja je izmeštena iz svoje sredine bez svoje volje. Jasno je da je da autorka, Nataša, traga za smislom, za odgovorima, da traga za ljubavlju i da to čini čitavog života. To se vidi iz tih pesama i iz svega ovoga što je pisala. I u tom traganju pitanja bi se moglo postaviti na šta nailazi. Nailazi na nerazumevanje, na izdaju, na svet koji se izgleda prevrnuo zaista naopako i u kome ona ne zna više gde je. Da li ona stoji na glavi ili na nogama ili se svet tako preokrenuo. Istina, ako imamo pred sobom osobu koja je osetljiva i koja mnogo očekuje, ali isto tako i mnogo daje, onda je veoma teško da nađe neku srodnu dušu, da nađe okruženje koje će razumeti i kome će ona sebe predstaviti u najboljem svetlu. Ali isto tako teško takvoj osobi da se i ona sama razume. Verovatno je zato i pisala. Pisala je zato da bi sebe iskazala, da bi sebe našla u rečima. I u toj stalnoj potrazi njenoj, za razumevanjem, za drugarstvom, za srećom, ostale su joj zaista samo reči. I reči koje ona zaista držala, kao što rekao ste malo čas u osam, i nije pričala o tome, kao da ne postoji. Ono što je pisala, pisala je zato da sebe otkrije samoj sebi. Ne znam, ona jeste uspela u tim pesmama, meni je još uvek žao što to nije ranije objavljeno i što se nekako nije oglasila više nego što jeste sad oglašena. No, poezija je sasvim sigurno za nju bila onaj ventil koji je omogućavao da se podnese tragedija koju je imala, ne jedna nego više njih, da se podnese tragedija odlaska, bilo odlaska iz sredine u kojoj je živela, bilo tragedija odlaska oca koga je volela i poštovala, smrti, razaranja i naravno nedovršenih ljubavi. Reklo bi se da taj život u koji ona upala sticajem okolnosti, da ga prihvata. I reklo bi se da ga prihvata sa rezignacijom, sa jednom pomirenošću iz koje ne može da se izađe. Kao da sleže ramenima na sve što se oko nje događa, pomirane sa stanjem koje ne može da promeni. Možda se i zato zaustavila da beleži sebe samu u stihovima i možda se zato okrenula i drugoj vrsti kreacije, nešto docnije, slaganju tih šarenih perlica u nemom skladu oblika i boja, u kojem ne treba tražiti odgovore, jer to je ne može dati odgovor,
ali zato ispunjavaju tu njenu stalnu potragu i potrebu za lepotom koju je tražila u svemu u životu. A mislim da je zaista celoga života tragala i za tom lepotom i za skladom, pa su tako i njene pesme i taj njen nakit koji je pravila upravo dokaz toga da je tragala i da ga je našla u tome što je radila. No, ako da se vratimo sad opet malo na samu knjigu, koja je zaista veliki pokušaj majke da oživi svoju ćerku i da je zaustavi u vremenu i u prostoru ovom knjigom. Na samom početku ove knjige, ne znam ko je to radio i ko je opremio tu knjigu, verovatno piše, ali nisam zapamtila ako piše, je fotografija mlade devojke, mlade žene, zamišljene, uzdignute glave prema nebu. Sama smirenost ili pomirenost, ne znam šta je tačno u tome. A u pozadini same fotografije crtež te iste fotografije, koji je još jasniji, i još jasnije pokazuje da se traže odgovori i to da se traže odgovori daleko od ovoga sveta. Kao da je zanemarila da će ikada dobiti o svome životu i svojim traganjima odgovor od ljudi oko nje, obratila se tamo negde, naviše, nagore. U Natašinom slučaju život je počeo kao jutro koje obećava, kao što je napisano u prvom recimo ciklusu ovih pesama. I verujem da se svi sećamo onih naših muka kad dođu pismeni zadaci srpskog jezika sa večno istim temama. 1. maj, 8. mart, zima, jesen, Sveti Sava, već ne znam šta, uvek sve isto. E, i Nataša je počela sa tim i prva pesma u ovoj knjizi je Ali je divan 1. maj kao suncem obasjan. Malo sam se nasmela, zašto? Zato što me podsjetilo na moju mladost, na moje osjećanje 1. maja. Svi smo verovali da će 1. maj uvek biti osunčan, pa nije važno, ja sam 1000 puta pokisla na tom istom 1. maju. On jeste osunčan. E, iste godine, kada je napisala ovu prvu pesmu, tad je bilo 13 samo, u drugoj pesmi ponovo se pominje isti praznik i ovoga puta kaže kao što neka deca vole leptir od papirnog zmaja, tako i radnici vole praznik 1. maja. Šta bi se reklo kad se to ovako malo raščisti i pogleda, da je to uobičajena fraza koja se uvek pisala za 1. maj. Međutim, ne treba zaboraviti nešto drugo, da je to iskreno. Ona piše kao devojčica, kao dete. To što piše, to su iskrena osjećanja. I to je vera deteta koje misli da je svet u kojem je najbolji svet. Taj se svet posle urušio i to se isto tako vidi u ovim pesmama. Znači, imala je srećno detinjstvo, voljeni rodni grad, evo, setimo se Prištine o kojoj piše, grad radosti i sreće, isto se odnosi na Prištini, gde svako dete uživa. Neka ostane to što je napisala u sećanju devojčice, danas nije tako. I neka sve grli mir i san, neka ostane u tom miru i tome snu to što je Nataša pisala o svome rodnom gradu. Znamo kako je sve završeno i kako se danas osjećamo. Sa 14 godina, znači godinu dana docnije, ona kaže, više nije mala. Probudila se iz sna detinjstva, kaže, ja sam i ja, sa punom svešću, sa 14 godina, ona sebe doživljava kao samostalnu osobu, kao zrelu osobu. Zapitana je pritom, da li je moguće da je moje detinjstvo bio samo san? Sa 14 godina, da li je moje detinjstvo bilo samo san? Međutim, bez obzira na mladost autorke, to što piše, to su već zrela pesnička ostvarenja, prate titre njene duše, pokazuju osobu koja i duboko osjeća i duboko misli, koja već pokušava da zamisli i omiriše buket svoga života. Pod buketom svoga života ona je zamišljala svoju budućnost, onu daleku, onu koja je zaista daleko od nekog koji ima 14 godina. Autorkin svet je još uvek ipak idiličan svet, samo empatija, samo lepota, a dete u njoj još uvek veruje i kaže buduće dane odenućemo ljubavlju, bratstvom i jedinstvom, slogom, ravnopravnošću, slobodom. Dirljivo izgleda danas iz ove naše perspektive, jer znamo da se sve urušilo. I ljubav, i bratstvo, i jedinstvo, ravnopravnost, sloboda, sve nam je nekako otišlo negde. Zanimljivo je
da se ponekad osjeća bilo u stihovima, bilo u temi ili u samim naslovima, pesničko nasleđe Desanke Maksimović, Disa Zmaja, Gojka Đoga Bećkovića, znači pisaca koji su tada bili onaj vrh nekoj našeg stvarala poetskog neba. Osjeća se znači da Nataša uči preko njih, ali isto tako i da oslobađa svoju sobstvenu reč. Po godinama Nataša je još uvek i tada bila dete, ali ono usamljeno dete koje brzo odrasta, osetljivo, preterano, prerano sazrelo, ono dete koje je svesno prolaznosti, sasvim potajno i tiho, kaže Nataša, godine naše će nas uzeti za ruke i povesti u predele daleke, a iza nas će ostati detinjstvo naše. 14 godina, obratite pažnju. Nažalost, njeno detinjstvo se zaista brzo završilo, silom prilikom se našla izmeštena, iskorenjena, samu sebe shvata kao izgnanika i u jednom trenutku kaže, izgnanstvo je san o slavnom povratku. Izgnanstvo je zauvek ostalo, slavni povratak se nije pojavio, nikakav povratak, a nekmoli samo slavan. A to u ovom periodu, kada devojčice misle da su o dečacima, o mladim ljubavima, o divnoj budućnosti, dok se Nataša pita imamo li mi uopšte prava na budućnost. U bespuću drugoga grada sebe doživljava kao drugog čoveka, nepoznatog samo sebi kao brodolomnika, znači čoveka koji nema više ništa od onoga što je njega činilo dotadašnjim čovekom. Izgubilo se ništa, ništa ne postoji, ona je sama ogoljena pred novim svetom. I ne samo da se život menja na opštem planu, već i na ličnom, izgubila je oca, duboko povezano sa njim, koju je zauvek sačuvala u levom džepu na košulji, kaže Nataša, pa imala sam ošće kao da će da izviri taj njen otac i da joj nešto kaže ili nama svima da kaže dok sam čitala tu pesmu. Pobuna i razočarenje su zaista i prisutni također u tim pesmama. Tužno je da devojčica shvata da je Česarova glava, to je jedna od pesama, merilo našeg opstanka, misli se na mnogobrojne biste našeg prethodnoga velikoga vođe. Ponavlja se biblijska slika idola u hramu, u zalog bozi zbore, da ne obožavamo mračne idole, pred bronzanom glavom kleče vojnici i žreci, sluge i sudije. I nije čudo da se u smutnim i teškim vremenima u kojima je bila učesnik zapita vredi li biti optimista u pepelu i prašini kada se budućnost sagledava samo kroz paučinu. A dete ili svedok, jer ona je jedno i drugo, postaje jesenji list sa korenom pamćenja i koji je izmorenim očima punim straha od drugih, od dugih kolona ljudi posmatra svet. Duge kolone ljudi su mene podsjetile na izbjeglice koje su dolazili iz ratom zahvaćene zemlje. Pretpostavljam da je ona mislila na isto. Ljubav je velika pesnička tema. Natašine pesme o ljubavi su pesme o rastancima, nerazumevanju i praštanju jedne velike i široke duše, ali i vere da su ljubavi zapravo večne, sve dok postoje reči koje pevaju o njoj. Moja je, misli se na ljubav, sve dok pesma zlatnih struna ne zaspe u mojoj praznoj čaši. Izuzetna i dirljiva je pesma o idealnom čoveku ili ljubavniku ili bilo kome koji je blizak, to je ona koju sam htjela da pročitam, prosto govori o Nataši više možda od mnogih drugih tih pesama koje govore o vezama sa nekim čovekom. On živi u meni. Ovdje piše na početku 91. Ne znam da li je to možda godina kada je pisala, ali 91. onda je to već zrela osoba. Elem, on živi u meni, na mom dlanu, opružen, paprati me rekom, skriven od budilnika, žena. Njegovo telo ima oblik mojih ruku, oči boje mog karmina. On čita Tagoru, veruje u ljubav, poštuje Boga. On uvek ima otvorene oči i spava otvorenih ruku, napravivši postelju za Ljiljane i skitnice. Čoveka je sama napravila, to je jasno. To je čovek koji se zamišlja, teško da postoji. Pesama u ovoj knjizi ima mnogo i svaka je svedočanstvo o samoj autorki, o samoj Nataši. Svaka je deo njene duše. Ja sam pokušala da otvorim ovu knjigu na ovaj svoj način koji sam vama sada prenela,
a na vama mislim da ostaje da je vi pročitate, dočitate i sami protumačite kako god možete i hoćete. I završila bih ovo kratko prikazivanje ove knjige ili ovih stihova Natašinih. Završila bih stihovima jednog drugoga pesnika koji objašnjava šta znači biti pesnik i koliko je to teško i nesebično, a zaista može da se primeni na sve ono što je Nataša ovde nama rekla. Biti pesnik, dati lepoti sve što nemaš, lepota kao radosna mera pesničkog i ljudskog neposedovanja. Eto, hvala vam. Kad ovako nadahnuto se priča, onda dobijete potpuno jednu drugu dimenziju sadržaja knjige i onda iz jedne potpuno drugog emotivnog stanja prelazite u jedno mnogo vedrije stanje, jer reči nisu prazne kad čovjek zna da barata njima. Ovo je najbolji mogući primjer. Ozbiljan prikaz. Da, ozbiljan prikaz, onako vrlo emotivan, ali tačan i sad za one koji ljudi, ne samo koji je porodica, nego koji je slušao sa strane, onda imate jasniju sliku i težinu Natašine tog pesničkog putovanja, gde od onih uslovno rečeno naivnih stihova sa 12 godina, pa do ozbiljnih i kompleksnih delova koji su napisali nešto kasnije, gde je on u stvari svedok svega onoga što je okružuje, ali očigledno da ta emocija kod nje je izraženija i snažnija nego kod većine drugih ljudi i to se vidi po rečima koje ona stavlja na papir. Međutim, ja gledam Draganu, vidim onako jedan ozbiljan font ispred nje. Se zna datum kad je to nastalo? Juče, 1.6. Ozbiljno? Ozbiljno, samo je odjednom poteklo i postoje tako. Imate ekskluzivu da je 1.6.2023. godine dama napisala knjigu, odnosno pesmu svoje kumi. Pa, bilo bi lepo da čujem. Kumo. Kumo, sestro. Anđel nebeski. Ovi dani bez tebe su teški. Teški dan. A još teži puti. Što ti ode, na tebe smo ljuti. Težak korak, još bolnija duša. Sećanja se rađaju ko kula. Da li si naše, ti vapa je čula. Bez tebe smo ko drvo bez grane, mila moja, bez jedne mane. Gledaš li nas sada sa oblačka meka, kako smo ti kao neka četa, srca skamenjena i od bola nemi. Majka Lola sve od sebe dala. Da ti u zaborav nikad ne bi pala. I braća su na braniku stala, svoj doprinos u svemu su dala. Obradila tvoja dela, da među anđelima ti budeš vesela. I ponosna konovila, jer jedna si među njih tako posebna sestra bila. A i moja kumovska su polomljena krila. Natka, sestro, ti za mene uvek bit će živa. Suzama, obećala sam da neću, ali nisam održala svoju reč. Jesi, jesu, jesu. Znači, juče je nastala. Juče. Još neka pesma možda juče? Ne, samo mislim, Nataša je inspiracija. Prava inspiracija i Nataša je neko ko će uvek da živi i ja zaista retko kad izgovorim da je nema, ona za mene će da postoji uvek i eto ta naše prijateljstvo, to naše druženje se preraslo je u kumstvo, a to govori mnogo više od svih ovih reči.
mislim da su ponosni svi na tebe što si iznedrila. Niko nije znao da imaš to u sebi. Ovo samo emocije, ništa. Milice, ja sam običao da neću da te uplićem ovako javno, ali bilo bi, ja mislim, potpuno ok da kažeš koju reč o svemu, o ovome, što se zove knjiga. Ili hoćeš da bude u onom drugom delu večeri, da pričamo kad se sve završi. Ajde, Mikača, sad. Tako, ja zaista ne mogu. Više, ako ti lepo, ajde, Mikača, sad, to je... Ja sam ujak. Jel da? Imaš podršku ujaka. A što ti mator ujak, što ne dovede nekog mlađeg majke. Dobro, majko, nećemo prozivke sada. O, mislim, dobro. Matore ujake, mislim, stvarno. Gospođo Peković, jako lepo ste ovo sve, mada ste onako ogradili ste se, pa ste rekli sažeto i kratko. Jeste, i bilo je. Da, ali pretpostavljam da imate i mnogo toga još da kažete, ne samo vezano za sadržaj ove knjige, nego generalno uopšte čitava ta priča kad mlada osoba, sad uslovno rečeno, vi ste pomenuli, ali to je i Dragana rekla, pa to i Kevo pomenuo da ona nikad se nije hvalila. Ne. Šta, kako ste vi to doživljavali? Nikako nisam doživljavala, nisam znala da piše uopšte. Uopšte? Ne. Što me i dan danas boli, teško mi je i žao mi je što mi nisu rekli nikada. Verovatno bi to onda drugačije izgledalo, bila bi objavljena knjiga znatno ranije, da sam znala. Ali dobro, to je verovatno bila Natašina želja da se o tome ne priča. Tako da sam ja bila zaista, kako se to kaže, pahnuta, kad sam pročitala. Tako jedno dobro sročeno, prosvećajno delo Greota je da nije bilo ranije objavljeno. Greota da nije i ona sama uživjela u nečemu što je radila. To mi je žao. I kažem, žao mi je da i ja nisam znala za to ranije. Ne znam da li je Ratko znao. Prvu nagradu Zmajevu, kad je primala, bili smo kod vas kući. I Ratko je vodio da upozna Miru Alešković. Da, kada je dobila. Da, kada je on prvi, on je po... Eto tako, toliko, da. Kako se zove, uljezu u porodicu, ne, ništa mu se ne govori, to sam ja, naravno. Truda za Crnogorca, tako ti je. Nevesta, jel? Dobro, on je mnogo, ujak je mnogo volio, kao i drugi ujak, svi što su je volili. I on je njoj Zmajeve časopise slao, pošto je manji časopis u Prištini nije bilo. I ona je, zahvaljujući tim časopisom, nalazila i na te konkurse i... I učestvovao. Da, i učestvovao. I puno je knjiga joj nabavio, puno pesnika je donio i knjiga i danas ima kod mene baš puno. Mnogo je... I sve samo to pratila, da, u konkurse. Da. Pa to su nevjerovatne stvari. Kad malo bolje obično... To samo govori o čoveku, o tome ko je ovo. Koliko ona to radila u stvari... I koliko je iznosila bila... iz sebe ono što osjeća, pričala, što nije pričala, što nije druge gušla, upravo to. Prosto to, to je jedna nova dimenzija ovog razgovora. Verovatno možda da ne bi gušila porodicu, a sa strane nije imala sagovornika kome bi to prenela, koji bi to razumeo na taj način i onda je to stavljala na papir. Da. Ako ne računamo ujaka i mene. Ne, ne znam posla, porodica. Porodica, ja sam rekla da je digušla porodicu. Ne, ne, to je njen izbor, očigledno. To je tako bilo, tako je htjela, tako se izražavala, tako je živjela. I postavljam da je to bilo olakšanje u njenom životu. Ona je zaista bila introvertna ličnost. Nije nikad tako široko razgovarala o samoj sebi. Ovo je bio izlaz iz tog njenog unutrašnjeg sveta. Hoćemo da čujemo neke Natašine pesme? Šemo poš. Prici, imaš ti neku omiljenu Natašinu pesmu? A da ono Dragana pročita. Pa evo, u znak zahvalnosti biblioteci Bojić, evo i naša Nataša ima plavu grobnicu. E, to je interesantno, da. Slušao? Plava grobnica. Grobnica plava sada mirno spava. Na dnu njenom počiva 1000 glava. Ponekad se noću čuje
kako talasi tužno bruje, što junake odnesoše struje jake. I dok se na istoku sunce rađa, talas se još sa strujom svađa, ta bezdušna sila jaka odnela je hiljade junaka. To je naša plava doma. Ja, ovo je sad već biblioteka Milutin Bojić, Plava grobnica i Natašina pesma Plava grobnica. To je njeno, da kažem, doživljaj, verovatno, pesma Milutina Bojića. Jer... Jedina, nije jedina, to sam i pomenula. Upravo sam govorila o toj Česarovoj glavi, oni koji nisu pročitali knjigu, teško da će se snaći. To je pesma koja govori o bronzanim modljivcima Titove glave, i naslov je preuzet iz zbirke, jedna od zbirke Gojka Đolga, koja se takođe zvala Česareva glava. I mislim, nije samo da je Nataša bila, kako kažem, sentimentalni pesnik, pesnik koji govori o osjećanjima sebe, drugih i o prirodi, o lepoti, kao što je većina pesama, o drugim ljudima, o ljubavi prema ljudima, o prošlosti. Ona je bila i čovek, dete savremenosti, to upravo govori ova pesma. Ima ih još koje govore o onom trenutku u kome je živjela, kada se ona kritički odnosi prema tim događajima. To je dosta isto, mislim, treba čovek da obrati pažnju i na to. Nije samo, kako kažem, bila meka pesnička duša, ona je bila čovek koji je živeo u tom trenutku, video ga je, kritički se odnosila prema tome. Da. Sad, kritička misao u pesmi naravno izgleda znatno blaža nego kada bi napravio pamflet ili nešto tako, ali ona je tu i ona se jasno vidi i pokazuje da osjeća trenutak, da ga proživljava, da vidi šta se događa i ume da se postavi prema tome. Uvek bez mržnje, moram i to da napomenem, i to je lepa osobina koju je imala. Nema mržnje prema onome što se njoj dogodilo, što se drugima dogodilo. Nema mržnje ni prema ljubavima koje su izneverile. Nema nikad mržnje ni učeno. To je velika stvar. Jeste. Što ga čujem? Vidim, ja pripremila je dosta. Ja ću dodati ovo. Nisam pojačala font, tako da... Onda ne može da učestvujete u ovoj igri. Da. Ovo je 22, ozbiljno font. Ja, vidite, Radmila, koliko ona uživa, ovaj, mazi se sa knjigom, što znači da je apsolutno prija. Evo ono, malo pre reče Lina, kako nikog nije osuđivala i to veliko srce. Pa evo jednu emotivnu ljubav. Ne, nisam ja devojka za tebe. Moji su drumovi prašnjavi. Moje su stanice blatnjave. Koferi moji prazni su. Sve bogatstvo u srcu nosim. Sve dragulje krijem u kosi. U očima jutro nosim. Zenicama, noćima prkosim. Duša je moja preširoka za tvoja dva oka. Ne može je pokriti zora, a ne čovek bez snova. Srce je moje vulkanska lava. Samo ovaj zadnji stih govori mnogo. Srce je moje vulkanska lava. Upravo to. Upravo ovo što je Lina malo pre rekao. Ogromno srce. Nikad nikog ne osuđivati. Kritički nastupati, da. I jako dobar kritičar je bila. Zaista idealan kritičar. Ali kroz tu kritiku nije mogla ni doza mržnje da se oseti. Ili neke zlobe ili nečeg pakosnog. Ne. Dobronamerna kritika. Upravo to. Baš dobronamerna kritika iz koje je mnogo toga mogla da se nauči. Samo ko je neko htio da sluša. Opasne su ove dane. Kad je ovako slušate, ne postoji prostor vremenski gde možete gledati levo ili desno, morate da ih slušati. Vrlo ste nadahnute. Hvala. I lepo sve to zvuči, vidim da su pažljivo slušali.
da nema izlaza. Jadni. Šalim se, naravno. Pa imaju izlaza. Da, još neka Radmila tu bila. Pa da je Radmila Kerber, pa da razume. Ali nije. Pa, pošto su ti ovaj, sve svoje fontove i papire spakovala. Naravno, malo kad mi se oči zamute. Da. Nisu sva slova na broju. Gospođe Peković je... Ovaj, manji font upotrebe. Manji font, da, to je bilo 12-ica. I došli smo ovaj, do onih, do onog momenta kad polako ovo veče privodimo kraju, jer svako knjiženo veče kao i ovo, otprilike traje 45 minuta. Jer sve iznad 45 minuta može da bude u većini slučajeva manje ovaj, prijatno, a ovdje imamo apsolutnu tišinu i uživanje. Ja bih sad zamolio nekog da li želi neko nešto da kaže. Ili da li neko ima šta da kaže vezano za Natašu Mitrović i njeno stvarnoštvo. Ja ću samo reći, ja sam, zahvaljujući moje sestri, imao čast i zadovoljstvo da upoznam Natašu i da se jedno vreme družim sa njom, zajedno sa sestrom, s njenim bratom i to. Posle su nas putevi odveli obaveze na razne strane, pa se nismo tako često viđali i to. I sad kad mi je sestra rekla da postoji to što je sadržaj knjiga i da će knjiga, već se zna kako je došlo do toga, mislim, sam je još veće, nekako sam ja emocijama onako ispunjen da vidim njenu knjigu i kažu da ljudi žive onoliko koliko sećanja na njih živi, a sa ovom knjigom ona će već to da živi. Da. Ja mislim da je sledeći korak da ponovim još jednom, da će porodica, prijatelji, kume, pokrenuti... Da. Pokrenuti udruženje građana Nataša Mitrović i knjižanu nagradu za mlade Nataša Mitrović, jer a svake godine 19. juna... To je inače Natašin rođendan. Natašin rođendan, majka će dodeljivati nagradu onom mladom čoveku koji dobije tu nagradu, ona će uručiti. Mislim da je to, ova priča dobija na večnosti i na kontinuitetu, jer šta ostaje još da vas pozovem 19. juna u ovom istom prostoru, samo tamo će biti jedna prigodna izložba Natašinih crteža i radova likovnih, pa možda ne, čak nego, i nakit je u pitanju. Nakit. Oko 400 komada. Čuli ste. Knjige ćemo podeliti od tako. Da. Znači, ko nema knjigu, dame i gospode, ovo je bila promocija. Da vam se zahvalim svima. Od 19. Danas ste mi ulepšali dan i način. Bićeš blagovremeno obaveštena. Budi ubeđena. Hvala ti dovesti.